napravite mleko od oraha. Pogledajte u ovom videu. U ovom videu ću da vam pokažem kako da napravite mleko od oraha. Ovo mleko je jako dobro kada je vreme posta, post na vodi pogotovo, i za one koji su vegetarijanci pa ne koriste druga mleka. Ovo je vrlo zdravo mleko i jednostavno se priprema. Ono što je vrlo važno je da uveče potopite orahe u vodu i da ostavite cele noći. I onda kada su orasi ostajali, sutra dan ujutru samo ih isperete. Sada se ubaci u ovaj blender, evo vidite, zavisi koji vi imate i kakav god da imate, evo, ovako. I sada u ovaj orah dodamo vodu, na jednu čašu trebalo bi 750 ml vode, jedna kašika šećera. Ja ću staviti malo vanile, vi možda stavite pola vanilinog šećera na ovu masu, a možda napravite veću masu. Sada se to sve zatvori, pošto je moj takav blender, a vi možda imate drugačiji. U stvari imam onaj veliki, ali hoću ovaj mali da vam pokažem. Evo vidite. Evo, ja sam to sada uključila. Eto, još malo će, malo duže treba ovako da stoji. Međutim, ono što je važno, ovo je toliko zdravo da je to nešto što stvarno treba da nam zameni mleko. U svakom slučaju, kada smo u prilici, ali pogotovo kada postimo na vodi ili za ljude koji ne koriste drugo mleko, eto. Mislim da je gotovo, ja sam to par minuta, 2-3 minuta. I sada ćemo da ja ovo otvorim, ne mogu jednom rukom, ali ću sada to da uradim. Evo. I sada, to treba procediti. Možemo da koristimo ove, ovakve mrežaste torbice ili vrećice. Ili možemo da koristimo ovo. Evo, ja ću da probam da na ovome uradim, da procedim. Nisam, ali mi je lakše sada. Evo, pogledajte koje mleko izlazi. A možete i ovako ovu veću cediljku da koristite. Evo, ja ću sada da probam da tu iscedim. Da li možete da verujete da je to mleko od oraha? Pogledajte kako je belo. Evo, malo se procedi. Možda nikad niste čuli za to, za ovaj recept, ali ovo je nešto fantastično. Sada ovo mleko možete da koristite kako god želite, možete da pijete. Evo, pogledajte kako je.
Mi ćemo sada pijemo to za večeru, a možda da spremite nešto. Tako da je to nešto fantastično. Evo i mene da probam mleko od Oraha. Pošto postimo, vreme je posta. I možete da pijete neograničeno. Prelepo. Lako se priprema, ukusno je, jednostavno, prelepo. Mogu da ga koriste za vreme posta na vodi svi. Mleko od Oraha.